Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jednu TV slagalicu. I večeras se naši takmičari nadmeću u znanju i snalažljivosti. Večeras ćemo vidjeti kako će se snaći na poziciji plavog takmičara, takmičar Marko Stojnić. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Evo, nije loše. Nije loše. Juče dobra pobeda, 117 poena. Pa, solidno. Ubedljivo skoro. Bilo je dobro. Da. Jeste spremni? Ste malo nervozni? Pa, malo. Malo. Čega se plašite? Pa ne plašim se ničeg, samo da vidimo da li će da se nastavi isto kao i juče što je bilo. Neka bude isto i ja mislim da će biti odlično. Želim vam mnogo sreće. Pa. A na poziciji crvenog takmičara večeras u TV Slagalici Marko Jelić. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Kako ste vi? Pa ima malo pozitivne treme, nadam se da će biti. Pozitivno, to je dobra je ta zadatak. Predstavite se našim gledalci. Ja sam Marko Jelić, iz Čačka sam, student sam master studija na pravnom fakultetu, redovno gledam Slagalicu već duže od decenije. Duže decenije. I kako ga gledate kod kuće, znate skoro sve? Pa, kući sam dobar, vidjet ćemo kako će biti ovdje. Dobro je na kauču, da vidimo kako će biti u studiju. Samo se vi opustite i ja vam mnogo sreće želim i upotrebite tu tremu koju osjećate. Izvolite. Sve je spremno, počinjem. Prvi igra slagalice večeras, Marko Stojnić, prvi igra slagalice. Izvolite. Stop. Stop, stop. Stop, stop. Stop, stop, stop. Ranje V. Stop, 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 stop. Iše A. K, A će, vreme. Vreme je isteklo, Marko. Samo pet. Pet? Samo četiri. Da čujemo? Višak. Višak, eto imali ste sreće, Marko. Šak. Naša reč ima 10 slova, svakidašnji. Marko Jeliću, na vas je red, izvolite. Stop, stop, stop. T, A. Stop, stop. Z, F. Stop, stop. E, B. Stop, stop. Inja. Stop, stop. Stop, stop. Ež, ilo, vreme. Isteklo je vreme? 10. 10. Vi, Marko? Također. I vi 10. Odlično, da čujemo reč? Zabeležiti. Zabeležiti. Vaša? Isto. I naša reč je zabeležiti 10 slova i dodatni poeni za crveno takmičara. Drugo igra moj broj. Brojeve prvi bira plavi takmičar. Marko, izvolite. Stop. Stop, stop. Tražimo broj 49. Stop. Uz pomoć brojeva 1. Stop, stop. 1, 2. Stop. 8, 10. Stop. I 100. Vreme. Nam treba vreme? Ne treba. Točno vreme. Prekidamo. Odlično. Provereno? Da. Dobro, najlakše se ovako greši. Izvolite.
100 podeljeno 2 manje 1. To je to, poen je za vas. Odlično. Ajde isti ovakav broj, izvolite. Stop. Stop, stop. Nažalost, ne. 625, tražimo s pomoć brojeva. Stop, stop, stop. 4, 2, 7, 9. Stop. 15. Stop. I 50, vreme. Nema više vremena. 622. 622 prijavljuje crveni takmičar, plavi. Također. Izvolite. Ovako, 50 puta u zagradi 15 minus 2. Zatvorena zagrada minus 4 puta 7. Dobro je koji ste prijavili, poeni idu vama, a da vidimo kako je kompjuter došao do 625 u zagradi 50 plus 7 puta u drugoj zagradi 15 minus 4 minus 2. Sedam koraka nas deli do skrivenog pojma, da čujemo prvi korak za Marka na plavom. Na plavoj poziciji, slušajte. Ima sortu vina. Chardonnay. Ne. Rosé. Nije, drugi korak. Ima crkvu u Beogradu. Milica. Nije. Da. Idemo dalje. Treći korak. Ima žensko ime. Marica. Nije. Pokušajte vi. Da. Po obliku je deminutiv. Dalje. Šipak je plotna. Dalje. Dalje. Pretposlednji korak. Potočnik je vrbova. Dalje. Lozite. Ne. I posljednji korak. U bajci je trnova. Ružica. Javite se. Ružica, tako je. Tako je, Marko. Evo koraka za vas, služi. Oto je iz 19. veka. Bilmar. Ne. Wilhelm. Nije. Bokser ima dve glave. Treći korak glasi, ima svoj nervni sistem. Šta bi to moglo biti? Pauk. Ne. Da. Četvrti korak, ima svoj blok. Da. Skica. Nije. Ime je dobio po latinskom nazivu za pokretanje. Daj. Šta kaže crveni takmičar, plavi? Možda motor. Motor, tako je. Tako je, Marko. Motor i poslednje dva koraka. Električni obično ima četkice, Teslin je indukcioni motor. Na redu je igra skočko, igra sa našim zaštitnim znakom, a na potezu je plavi takmičar. Marko, izvolite. Zvezda, zvezda, kvar, kvar. Jedan znak na mestu. Zvezda, 3 herca.
tri znaka na svojim mestima. Zvezda, herc, herc, pik. Zvezda, pik, herc, herc. Da li je to to da vidimo? Jeste, odlično. Da čujemo vas, izvolite. Zvezda, zvezda, kar, kar. Nema pogodaka? Herc, herc, pik, pik. Dva znaka, jedan na svom mestu. Herc, pik, dva trefa. Tref, pik, dva skočka. Isto. Herc, pik, skočko, herc. Tri znaka, jedan na svom mestu. Skočko pik, tref pik. Da vidimo. Dva znaka nisu na svojim mestima. Marko, hoćete vi da pokušate? Herc, skočko, herc pik. Nažalost ne, naša kombinacija je herc, tref, herc, skočko. Deset pitanja pred nama u petoj igri Ko zna zna, da čujemo prvo. Iz kog jezika potiče reč epitaf? Grčko. Tako je. Na drugo pitanje. Koja pevačica peva pesmu Na Balkanu? Recite. Mislim, ne do kraja. Tako je, odlično. Treće pitanje. PU je hemijska oznaka za... Javi se crveni takmičar. Plutonij. Tako je. Idemo na četvrto pitanje. Koji rod vojske su bili pripadnici kavalerije? Crveni takmičar. Konjanica. Tako je. Konjica. Peto pitanje. Rimski lekar grčkog porekla Klaudije Galen, poznatiji po imenu... Plavi takmičar. Klaudije iz Pergama. Tako je. Češći naziv za Arumune, romanski narod koji živi na Balkanu, glasi? Cincari. Idemo na sedmo pitanje. Čiji pesnik je bio Andreadi? Mađarski. Osmo pitanje glasi. Ruski režiser Kravčuk zove se... Javio se crveni takmičar? Sergej. Ne, Andrej je tačan odgovor. Pretposlednje pitanje za večeras. U koju reku se uliva Timok? Crveni takmičar? Dunav. Tako je. Poslednje pitanje za večeras. Kako se zove gimnastičarka Latinjina? Larisa. Kako? Larisa. Tako je. Ova posljednja igra će biti i odlučujuća. Asocijacija u prvom delu igre polje će otvoriti Marko na plavi poziciji. Izvolite. B3. Kako? B3. B3. Petrija. Kolona B, venac. Tako je. Ima što rešenje, sahrana. Nije. Izvolite. A4. Zeleni.
Opet penat. Nji. A3. Časopis. Šta kažete? Konačno rešenje Andrić. Nji. A2. Papir. Jasno? Dalje. Nji, izvolite. A1. Knjiga. Morat ćemo dalje zbog vremena. Izvolite. V4. Potpuno. Promašaj. Ni. V3. Uspeh. Totalno. Ni. V2. Pobeda. Pogodak. Ne. G3. Tableta. Kolona V, poraz. Ni. V1. Kapija. Prolaz. Ne. G4. Snovi. Konačno rešenje, lovar. Lovar, tako je, Marko. Tako je, to je rešenje ove prve asocijacije. Rešenje kolone G, spavanje. Rešenje kolone V, triumf, venac, list i konačno lovar. Lovarov list, lovarov venac. Lovar je antički simbol triumfa, izraz spavanje na lovorikama. Sad vi otvrate prvo polje, izvolite. B3. Jedro. Ćelija. Ni. B2. Ruža. Kolona B, crvena. Ne. B4. Eol. Šta kažete? Petar. Tako je, vetar je rešenje kolone. B, možda konačno. Košava. Nije. Otvorite. G3. Lamanča. Konačno rešenje je jug. Ne. G4. Don Kihot. Don Kihot je rešenje kolone G. Konačno vetrenjača. Konačno je vetrenjača, tako je, Marko. To je rešenje ove druge asocijacije. Rešenje kolone A, mlin. Rešenje kolone V, Holandija, Don Kihot, vetar i konačno vetrenjača. Vetrenjača je vrsta mlina koju pokreće vetar. Holandija je poznata kao zemlja vetrenjača. Da vidimo današnji rezultat. Marko na crvenoj poziciji osvojio 110 poena, a Marko na plavoj 93. Čestitam. Hvala. Si zadovoljni? Nisam. Naišli ste na jakog protivnika, bilo je neizvesno sve vreme. Jeste, imao sam nekoliko značajnih kikseva, ali danas sve će biti bolje. Ova poslednja asocijacija vas je izvukla. Da. Dobro. Sutra je onda za nauk. Jeste. Jeste? Dobro. Biće. Mnogo sreće vam želim. Hvala. Marko, mnogo mi je žao. Božemo. 17 poena. Juče 117, a danas ste za 17 izgubili. Pa dobro, ova partija je dokaz da svako svakog može da pobedi u slagalici. Tako da. Dobro, mislite da ima nešto što je presudno? Pa možda pad koncentracije u nekim momentima, ali generalno sam zadovoljan. Došao sam da se zabavim i to sam i uradio. Dobro, nadam se da vam je bilo zabavno. Mi imamo poklon za vas od Zavoda za udžbenike Srbije. Na poklon dobijete od Slobodana Žunića istoriju srpske filozofije. Ima vremena, vi gledajte slagalicu, pa dođite ponovo kod nas i želim vam svako dobro. Hvala. Dragi gledaoci, završila vam se još jedna emisija TV Slagalice. Naravno, nastavljaju se kvalifikacije za četvrtfinale. Tražimo najbolje za četvrtfinale 88. ciklusa. Vi ostanite uz programa RTS-a. Ja vam želim prijatno večer i doviđenja.